Hoćeš hype ili? Da budem desk rock. Da. Vodi svoj alo hype, ajde. I posljedno ljudi, ja sam pogledajte u današnjem klipu kao što možete vidite. Lajkujte klip, znači brzo lajkujte klip, ne verujete šta se dešava. Uglavnom ljudi, za današnji video sam odlučio da vam pripremim nešto s obzirom da me tu dešavate stvarno dugo već. Pozdrav te Tako da svi ovi ljudi ovde su trenutno deo rock fama, znači Zlatne armije, ali da u današnjem videu ne verujete šta se dešava. Bukvalno niko od vas neće poverovati vašim mozgovima šta se dešava. Da, šalio sam se ljudi, ćao. Danas sam ljudi odlučio da radimo PlayStation giveaway, s obzirom da me dosta podržavate u zadnje vreme, hvala puno svima, evo jedno srce za moju braću. U saradnji sa mojim drugom snajperinjem, sećate se na leto kad smo snimali sa njim, fudbal. Ja pucam sad prečku, ti pokažem što radi. Svaki put kad pogodim prečku, ti dobiješ šamar od nje. Dogovorim. Što? Dobijem šamare. Batine. Idi bre! Ali da, znači sa njim ćemo da uradimo taj PlayStation giveaway. Tako da ajmo dole, znači da vidite PS, da ne bude da je nešto fake. Moje braće doći i upravo ovdje će kupiti PlayStation. Mislim da je ovo je fino, Minecraft će mi isto. Evo ga, ali je PS. Mi ćemo za PC, nećemo za PS4. Za PC ćemo Minecraft, nećemo za PS4. I upoznavanje sa Bogrintom je jedna nagrada i PlayStation. To bi bilo tako. Tako da, da, vidjeli ste, znači prva nagrada sam odlučio da bude PlayStation zajedno sa Snajperinjom. Druga nagrada će biti Minecraft Premium, a i treća nagrada je da se upoznate sa Gubernitom, da će vam svoj anti-koronka mask. A kako da učestvujete? Pa treba da uradite sljedeće korake. Znači, prvo što treba da uradite jeste da se subscribe-ujete na Snajperinjo kanal. Prvi link je u opisu, ukusajte samo Snajperinjo. Kada on bude stigao do ne znam koliko hiljada subscribera, verovatno 10, sad je možda na 4000. Odmah dijelimo sve tri nagrade, tako da svi se brzo subscribe-ujete. To je jako bitno da bratu pomognemo. Pošto je on odlučio mojim fanovima da pokloni PlayStation. Kada ga subscribe-ujete, napišite u komentaru, jesam, spamujte komentare, pošto je on meni rekao da ćemo ko najviše komentara napiše ispod ovog videa, on će valjda imati najveće šanse po logici. Treći korak je da lajkujete ovaj video i da se subscribe-ujete na moj kanal, znači na Goldenito kanal. Poenta svega jeste da boostujemo Snajperinjov kanal i da neko od vas osvoji taj PlayStation. Odlučio sam ovo da uradim, on mi je predložio, stvarno je lepa nagrada. Ukoliko ne igrate igrice, jednostavno ako osvojite PlayStation, možete da ga prodate, fine pare su to. Naravno možete kupiti nešto što se vama koristi u tom trenutku, možda biciklo ili fenjer. To se tiče drugog i trećeg mesta, naravno Minecraft Premium za sve vas koji pratite moj drugi kanal gdje igramo MC. Treća nagrada, druženje sa Goldenitom i anti-koronka maske. Provest ćemo jedno popodne zajedno, možda budemo snimali neki vlog, tako da mislim da je stvarno ovo odlična nagrada za sve moje pratilace. Pratilo se. Srećno svima, šta drugo da kažem. Hvala vam puno što podržavate moj kanal, ništa, subscribe-ujte se kod Snajperinje, uradite tri koraka, bukvalno jako lako se uradi. Vlati brati, sljubi brat, vidimo se. Ćao ljudi.